A internet nam je pružio i veću grupu ljudi za poređenje, a tu je i veća mogućnost negativnih komentara na sve što iskače iz okvira konvencionalne lepote. Borba protiv standarda lepote postala je još intenzivnija sa pojavom interneta, ali su istim tempom porasli i standardi. Kako da volimo sebe uprkos nametnutim standardima na društvenim mrežama koje ne ispunjavamo jer prosto nisu realni? Ovog jutra pitamo autorku knjigu Kako voliti sebe u eri Instagrama, Jovanu Stanisavljević. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro. Hvala na pozivu. Da, jeste dobro. Hvala vama na izdvojenom vremenu da otputovali ste iz Beograda po ovoj magli i zadovoljstvo mi što ste izdvojili vreme za naš jutarnji program. Hvala, meni je zadovoljstvo i bolje vas našla. Jovana, ovo je prva knjiga. Jeste. Da. E sad, kako je došlo do toga da poželite da uopšte pišete? Ovo je moj prvenac, ali pre tog prvenca bilo je dosta pisanja. Prva ljubav je bila u osnovnoj školi. I u osnovnoj školi sam napisala preko 100 pesmica za decu. Išla na razna recitatorska takmičenja, ali negde tim putem gimnazije, fakulteta, života, uopšte se malo ta ljubav, ne mogu da kažem čak ni ljubav, nego prosto to pisanje izgubilo. I pre par godina sam opet krenula da pišem, imala sam tu neku kreativnu fazu gde sam osnovala svoj blog www.jediputujvoli.com gde možete da pročitate dosta besplatnog sadržaja i da se, da kažem, informišete i edukujete na razne teme. I tu je krenula ta neka ponovna strast za pisanjem i samo pisanje za razne portale, časopise, koje prosto pretvorilo se u pisanje knjige. Kako došlo do toga da baš ovoj temi posvetite pažnju? A evo, reći ćemo da se knjiga zove Kako voliti sebe u eri Instagrama. Jeste. Mislim da je to izuzetno važna tema, s obzirom da smo svi svakodnevno na platformama, bukvalno svakog dana, čak i po više sati. Za neke je to posao, za neke je zadovoljstvo, za neke pak puko scrollanje na telefonu. Ali sam došla na ideju kada sam videla sa kakvim se sve, da kažem, samosabotažama, poređenjima i raznim strahovima i nekako nesigurnostima ljudi suočavaju zbog društvenih mreža, posebno zbog Instagrama. I šta biste izdvojili? Koji su to neki strahovi ili neko suočavanje? Prvenstveno je strah da nisam dovoljno dobra, da nisam dovoljno vredna, da imam manjak samopouzdanja. Zato što vide druge koji su vredniji na Instagramu? Ne, nego zato što vide onu drugu stranu Instagrama koja je samo lepa, koja je samo sjajna i bajna, gde su svi srećni, zadovoljni, nema problema, tako je. Što je prosto sa druge strane i normalno, jer nećemo pokazivati neke probleme i ružne situacije, jer ljudi imaju dosta svojih problema pa da gledaju i tuđe. Ali ljudi treba da znaju njihovu meru Instagrama i prosto da Instagram nije život, nego Instagram deo života, što je jako važno. A da li to znači da je jedna od glavnih prepreka na tom putu voljenja sebe u eri Instagrama u stvari to poređenje sa drugima? Pa jeste jako bitna prepreka, jer ako vi ne znate ko ste, ako niste autentični, jedinstveni, ako imate manjak te vrednosti i poredite se sa drugima, naravno da ćete upasti u zamku i u problem u smislu, ja sam se jutros probudila, meni nije dobro, boli me glava ili ne znam, ja imam stomačne probleme, dete mi je bolesno, a neka tamo koju gledam je savršena, sve je super, ona je postigla danas. Na nekoj tropskoj destinaciji u bikini u kojoj savršeno stoji, na primer. Bukvalno. Ne da pričam iz ličnog iskustva, nego pretpostavljam da. Da, ili je postigla da ide na trening, da, ne znam, je skuvala ručak, išla s drugaricama, iako danas nisam uspela ništa. I to je samim tim nekako okidač da prosto upadnete u zamku i da dobijete manjak samopouzdanja kao zašto ja to ne mogu, a neka tamo može. A sad, kako da mi ne upadnemo u tu zamku sada koju smo napomenuli, odnosno tu borbu u kojoj smo unapred izgubili, tu ne možemo nikada pobediti, jer prosto ta bitka za promenu standarda lepote će zauvek trajati i ne nazire se kraj, je li tako? Kako mi da ne upadnemo u tu bitku koju ćemo unapred izgubiti? Tako što na prvom mestu znamo da smo autentični, znamo ko smo, znamo šta je ono što želimo i u skladu smo, uskladjeni su nam um i telo. Slušamo svoje telo
i prosto prihvatamo rad na sebi, da se menjamo, da menjamo ono što nam ne služi i te neke pozitivne vrednosti, odnosno pretvaramo u pozitivne vrednosti, a radimo na tome da taj manjak samopouzdanja nadomestimo, da strah, osjećaj krivice na neki način nadomestimo tako što ćemo raditi na tome, a nećemo se upecati i pasti u očaj, u tragediju, zašto je ta neka takva, a ja sam ovakva, nego prosto prihvatimo sebe, što opet kažem, jedini put ka tome da ne upadnemo u zamku, jeste rad na sebi. I kome se obraća ova knjiga? Kojim generacijama? Knjiga se obraća svim generacijama, tako je. Baš juče na sajmu gde gospođa kupila i sestri, i ćerki, i mami. Tako da je za sve generacije. Samo sebi nije. Cije, ovaj... Da ona je već pročitala. Gospođa, da. Šta je ženska? Solidarna. Pita je samo, da, dobro. Mislim, kupila je tri, mogla je kupiti četiri. Ne, prosto kupila je za poklon. Htela sam da kažem tri generacije, a sestra je njena generacija. Četvrtno dobro je gratis. Nije li mogu da razmislim o tome? Ne, ali ja sad moram da vam se nadovežem da ćemo mi... Sad ćemo mi da podelimo našim dragim gledalcima. Imamo dve knjige Kako voliti sebe u eri Instagrama i možete pozvati broj telefona 021 210 14 76 ukoliko želite da postanete ponosni vlasnik ove knjige i da kroz savete koje ovde postoje, odnosno određene vežbe, sve ovo što ste vi sad pričali da bi mi trebalo da budemo autentični, da se ne poredimo i tako dalje, možemo da prođemo kroz ovde neke vežbice koje ste pripremili. Tako je. Na kraju nekih poglavlja postoje radni listovi gde su određena pitanja i kada odgovorite na ta pitanja, vi ćete samim tim u odnosu na temu vezanu za pitanja dobiti neki uvid u smislu gde se tačno nalazite, na kom mestu, šta je ono što možete da uradite i prosto šta bi bilo dobro da uradite. Praktično pitanja vas navode u tom smeru, što je opet dobar vid uvida za rad na sebi i za neko dalje napredovanje. Sajam knjiga ste spomenuli, kupili su tri knjige, nisu četvrtu. E sad da vidimo da li, dragi gledalci, možda mogu da dobiju potpis na tu knjigu koja je kupljena. Može, samo bih pre toga da se vratim na pređašnju temu i da kažem jednu zanimljivost gde je juče na sajmu knjiga prišao gospodin i kaže da li ja mogu da kupim ovu knjigu? Ja kažem, naravno. On kaže, ali ja vas pratim na Instagramu, vi se samo obraćate ženama. Ja kažem, ali 95% moje ciljne grupe i publike jesu žene, ali možete da kupite. Tako da je on rekao, jao, super, baš sam srećan. Tako da je i za muškarce. Dobro, i on dobio posvetu, tako. Naravno. Sada će Milenko da dobije posvetu, posle emisije. Hoću, posle emisije. Da. E, a sada za vreme emisije ćemo mi nešto da dobijemo, što nam je obećano. To je obećano. Da, Milena, izvoli. Dobro jutro. Dobro jutro. Voleti sebe znači kupiti sebi jedan cvet. Izvoli. Tako, može. I to je ljubav prema sebi, tako. Ja držala obećanje, izvolite. Možemo tu da ga stavimo negde sa strane. Evo, još se to porasti. Evo, Milenko je Enika rekao da se zove. I tamo se i uklapa u dizajn knjige. Uklapa se u dizajn knjige. Ja bih voljela da pozovem sve čitaoce sutra, 29. oktobra na sajam knjiga u halu 1, štand Čigoje, gde ću ja od 17 sati potpisivati knjigu. Tako da divna prilika za druženje. Tako je. Evo nešto da uradim za kraj, ako nije problem. Kaži nam prvo šta bi želio. Vas dve se nećete ljubiti. Plašim se ovo da ja vam. Možda da nas prvo pripremiš. Dobro, malo. Ali zavisite li koliko je njemu sada teško sa vas. Nije teško, baš zato. Ne, on treba da bude ovaj baš srećan. Ja sam vrlo polaskan na ovom trenutnom situacijom. S obzirom na to da ste nam doneli nekoliko knjiga, mi smo ovog dobri domaćini. Mi ćemo, evo ovako, u ime jutarnjeg programa, ovo poslije. Jao, divno, džentlmen, hvala. Tako, izvolite, pohvaliti. Nije teško zadržavanje, znate, svaka dva, tri dana malo vode. I to je to. I to je to. Eto, hvala vam. Divna uspomena jeste. Hvala vam iznoj vremenu, hvala vam na gostovanju, puno uspeha u daljoj karijeri spisateljice. Hvala. I eto, da vas taj cvet podsjeća na nas, na ovo gostovanje i da dugo opstane u vašem domu.
kakva. Hvala. Ja sam sigurna da će trajati, kao i vaša emisija. I hvala vam još jednom na pozivu. Hvala. Da, uvek ste nam dobrodošli. Milana, hvala. Hvala na pozivu. Hvala ti mnogo na poklonu koju smo mi poklonili. Lepo na nebe. Evo za tebe knjige jedna, može? E, može. Da. E, pa super. I posvetu ću dobiti. Tamo razmišljam šta ću da čitam ovih. Eto, to. Hvala, nadam se da ćete uživati. Hvala vam. Gentlemen. Da. Hvala.